Да я так, а як такі готові? Не, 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 не. Das macht sie toll. Dragi Dejane i Aleksandra, vreme je za igru istine. Pozdrav, veliki šef. Ma, sprdo. Sprdo, kako ćemo znati kad je kraj? Hoće nam pozvoliti ovdje nas? Posuđat ćemo se malo. Ako postavlja to bi bilo, s obzirom na današnji dan, gde je danas? Aleksandra Nikolić postala Dragojević. To što čuvam. Tako da, daje mi pravo da ono prvo postavlja pitanje. Pitanje moraju biti što realnije, kako bi igra istine bila onako kako treba. Obavestit ćemo se o kraju igre. Moguće. A do tad pitanje ne možete postavljati sebi. Ne možete biti geolični. Ne možete se strdati. Ne, ajde ti prvi postoji. Ajde ti prvi postoji. Ajde ti prvi postoji. Ti postojiš ti si ženska. U čemu je razlika između mene i drugih devojaka u kući? Ovaj... Pa si sa mnom baš ušao u vest. Alo, si tu sa Marijanom ovom onom. Pa zato što znam da je... Pa nije mi se ja dopao. Iskra. Znam da to sve vam bilo ono. Znaš. A ti smo se dopao kad sam te vidio. Ogromna razlika. Drugačija si. To su neke stvari koje bi rekao, posle bi se sopredi neke stvari, ali ne mogu da kako bi to mogu... Kaže što misliš, a to vidiš. Kako bi to mogu da upokojem, ako bi to rekao ovdje ovako. A viš. Pa ne, zato što znam da je 87% njih u tom trenutku komuniciralo sa mnom zbog reality. Zato što isto. Ali ti isto imaš mišljenje o meni, ti isto o meni misliš. Ali ti kad si ušao... Da sam ja s tobom zarad reality. Da, to sam posle pogledao. Nisam pričao na početku. A sad misliš što? To sam provalio. Da. Ne sad ti kao. Rekao sam ti koja je situacija. Situacija kad imaš na ruku onda kad kreneš se svađaš se svima da ih propaljuješ, da dobacuješ, da voliš ljudi da ideš da pevaš kroz kuću, da stojiš kod bazena gdje ti Milica ideš kao ti pevaš kao stavio na naočar i na kuće da usre razbignala se. Da. Pa što to izvini, kako je to vezima s tobom? Pa ne znam, ne to ne vidim, meni je to sve reality. Odeš i legneš, ćutiš i ništa. Jel, pa da, ako se nekako posvećam se s tamo, ja sam kao ej, kao uha. Pa ti to i radiš. Kako da radim? Ne. Kad? Pa ti s drugim ljudima sediš na ICP-u, slučiš se. Sam, bio sam. Vamo tamo. Sam. Struko flaš. Sprdaš se sa svima na vratima, ja bih ih prođen. Skada? Pa ne znam, sad imam svojim svojim. Šta ću ja, nemam, ja nemam nikoga da se ti, kao što ti imaš Dina, razumeš Mate i ovo, ono, ja nemam nekoga sa kim se družim toliko kao ti sa njima. Ej, s kim se družim? S kim hoćeš? Kako si sve na terenu od tebe? Ja vidim, ja napođu, ne? Kako ti od tebe, a ti, a posle opet da govoriš sa njima, a napušiš i sve. Koga sam od tebe? Pa bilo si jedan od dobrih mjesec, jedno vrijeme si bila dobra sa Sanjom, pa si mi napišao kad si čuo što si napišao, pa sad opet nekako si u svih korektnom odnosu imaš priču i pitaš i tražiš ovo. Pa si bila dobra sa mnom, pa si mi nešto napušao, pa opet si vam pričao. Pa si bila dobra sa mnom, pa si sad napušao, pa sad se od njom opet pričao. A kako, čekaj da te pitam, ali ja se ni sa kim nisam družila. A dobro, imala si komunikacija, je ti treba, hi hi hi, dođu ovdje sede, cigara, evo kafa, evo ovako, ha ha, i wow. Da, ali kako da se družim sa nekim ko ustane i kaže da bi bio sa tobom u vezi. A sad opet imaš komunikaciju s istim tim ljudima, razumiješ? Da, ali ne pijem kafe, ne družim se. Dobro, opet imaš. Šta? Komunikaciju. Da li smatraš da ti je Marko Đedović prijatelj? Nisam znala šta da pitam. Urijaviti. Najvezano za spavni svet.
pa za njih, pa ja mu da kažem prijatelji, prijatelji, ali više drugarstva, manje prijateljstva, nešto, zavisi kako kad. Osobe koje posebno ih zove su Đedović, Karić i Lepimić. Sa svakim imam drugačiji odnos, ali uvek mogu da se ostane na njih. I vidim kako se ko ponaša u grani i kad mi se nešto desi i kad mi nešto treba da se uvek uzme. Da li planiš da se pomiriš sa mnom veš? Ne. Okay. Ne planiram, nikad se neće pomiriti. Malo čisto su mi nao. Znam, malo, ima nešto problem. Ne planiram. Ne interesuje to. Da li kada bi se pomirio sa samom režim, da li bi opet bila ljubomor i prvila stane kada bi vidio da se ja družim, pričam i snijem sa nekom drugom ženskom osobom, a pogotovo to bude osoba za koju si bila ljubomorna, pa prestala da budeš ljubomorna, a onda u jednom trenutku ti je ta osoba bila rame za plakanje i šalter za žalbu, da li bi opet došla u situaciju da budeš ljubomorna i da ne komuniciraš s tim osobama? Koliko je vreo pitanje, jebomam? Žalila li njima, njoj ili nekom drugom? Ja generalno ne bih mogla da podnesem tebe da se družiš sa nekom ženskom osobom, to je istina i to je tačno. Jer to meni smeta, jer ja smatram da ni ti ne bih mogla da podneseš da se ja družim s nekim muškarcem i se snijem i pričam i provodim vreme s nekim muškarcem. Zašto kada smo raskinuli si u društvu jednog muškarca pričala svoj san, a onda posle si sa tim istim muškarcem pričala gde bi volala da držite letiš i pričala si o nekim destinacijama? Nisam pričala sa njim, nego smo sedeli svi zajedno. Pa znamo da se njih petova. I da je njih petova svako priča različitu priču. A ja se nadovežem na priču neke osobe od tih petova. Da li ja s tom osobom komuniciram ili šta? Znaš kakav je bio taj razgovor? I bio sam tu. Pa da, malo, taj neko je vodio glavnu reč. Znam ko je pričao. A svi su ostali slušali, jeste se samo nadovezao da bi mogao jednu priču s nekim. Što baš ti, posle svega, baš tu opričaš? Ne znam to ima. Malo gore. Nema ništa veze ko te vređa, s kim se svadila, šta je bilo, sve tako, čim se posvećao. Kako si mogla da budeš na bazenu, gde su ti bili bivši momci i osobe koje su govorile da se zaljubljeno njih i da si s njima ne li imala dopisinja ili da si s njima flašao? Koji bivši momci? Filip, Marko Osmokrić, bio je tu Mensur i bio je tu Anđelo. Mensur, nisam bila. Nisi bila, ali si imala neku komunikaciju, nešto bilo, spekulisao si kao što spekulisao i za Anđelo. A sa Osmokrićem si bila u vezi, a i sa Filipom si bila u vezi. Za Anđelo. Pa kako si mogla da bude? Aj, te! Pazi, pa ti si bio tu? Ja ne, ja sam otišao, ja sam se posao vratio, ja sam bio sam tu. Nikog na bazenu nije bilo. Kako si mogla da budeš? A posle su došli ljudi još koji ti još više ne biraju i glas koji im čuješ i sve, pa si opet nastavila da se ih ništa ti smetalo nije. Petaka ja ubiram. Izdaja! Ne znam. Pa ne znaš. Igra istina mora da se održi, mora da se odgovori na pitanje. Pa ne znam, ne znam šta da ti odgovaraš. Pa ne znam, kako si mogla da budeš tu sa svim tim osobom? Pa ne znam, prosto eto. Što miš kako sam se ja, na primjer, u tom trenutku osjećao kad se prolazi i vidio to? A ti pritom kupač. To da imam 10 godina. Pa zato što sam se probudila, ja sam u tih par... Pa dobro, pusti mi to sadaš. Ajde, pustit ću te. U tih par dana ja sam bila stvarno povređena, tužna. To je bio jedan dan, to je bilo sutra, sutra ujutro. Svi su mi izbjegavali. Sutra ujutro je to bilo, nije bilo. Dobro, eto, sutra ujutro. Niko nije hteo da priča sa mnom, redko ko je hteo da priča sa mnom. Šta? Pa šta si ti, ratni zločinac? Drugačijim očima su ljudi. Jo, jeste. Ti vidiš kojim te očima gledaju. Pa vidim, nisam glup. Ja kad ti govorim da te neko mrzi, ti kažeš nije to tako, posle ispostavlja i dalje. Dobro. I i prosto želela sam eto samo da pričam sa nekim s kim god. A kako baš da budeš na tom mestu? Kako ti pa, nije bilo? Pa da sam htela da se sunčam sa nekim da pričam, samo da mi prođe vreme. Niko ti nije smetao. A tamo je bila MC Alex, Milica, ne znam ko, Sandra, nemam pojma nije. Da, da, opravdanje ozbiljno. To ti je bilo normalno sve. Tada? Po meni u tom trenutku nisam bila pri zdravom razumu. A sa ove tačke gledišta?
Mislim, tačno da ništa nije normalno. A da li je bilo normalno ono tvoje, tvoje zamjeranje meni? Kada sam ja htio da na bazen, s obzirom na ovo... Ja nisam bila sa tim onkom koji je tu pričao. A Filip je bio sa Dalilom tu. Kako to vezi ima? Šta kako je zima? Kako to vezi ima? Bila si tu gdje je neko s kim si bila? A opet ne možeš da meriš ti te dve stvari. Dobro, ne su svađa stvari. Poenta je prostor gdje se nalaziš, gdje si meni zamjerala kad ja hoću da idem sa tobom. A poenta je čim raskinemo, ti si već sutradan ujutru nacifrana, sama se probudila i vidlaš u grudnjaku. Izinati. Aha, jeste ti opravdanje, to kući. Kada prijesti? Čiku, čiku. To kući, počeo si...